Ćao drugari, ja sam Irina Vukotić, televizijski voditelj, novinar i urednik. I podstaknuta sam jednom pričom od juče, kada sam upoznala mlade momke veslače koji imaju 17 godina i koji su osvajači svetskog i evropskog zlata. I onda sam se setila svog detinjstva i svih nas koji smo obožavali sport, koji smo mnogo vremena provodili napolju, igrali jurke, žmurke, lastiša, klikera. Verujem da su vama te sve igre onako malo retro, ili što bi moja ćerka rekla, ja, ti si iz prošlog veka, pa se ja pobunim, a onda shvatim da jesam. Ali u tom prošlom veku mi smo mnogo vremena provodili u interakciji zajedno, družili ste, delili probleme, jer smo znali da je problem duplo manji ako ga podelimo sa drugom i sreća duplo veća takođe ako je podelimo. I imam utisak da vi mnogo vremena provodite na tabletima, telefonima, da živite neke tuđe života. Ja želim da živite svoje živote, da otkrivate nove svetove. Sreću vam želim.